Ja, ti si dobar primer. Viđao sam ti, čuo sam nešto o tebi, da si u atletici. Šta za tebe, od kad si u sportu i šta za tebe znači najprve se baviš sportom? Kad je to počelo? Imaš li neko nasljeđe ili jednostavno si kao da je čurak, to ti se dopalo? Pa dopalo mi se. Ne znam. Kad si počela? Šta je bilo prvo čime se bavila kad je sport u pitanju? Pa škola sport, školica sporta. Da. To sam prvo sa 4-5 godina trenirao. Šta si prvo, šta? Slobodno pričaj, tako i opusti se. Kaži mi, koje si sportove voljela i šta te to na osnovu toga dovelo da budeš sudija? Rukomet, košarka, od svega pomalo. Trenirala sam i rukomet i fudbal i volim fudbal i zato sam... Da. Kad se prijavila da ideš u tu školu, što si rekla ove drugarice tvoje? U, Jana, što ćeš ti tamo? Ili... Jel' bilo komentara različitih? Pa nije. Nije, niko nije hteo, nije smeo da ti komentariše, jel' tako? Dobro, ovo ti je koja godina? Stefana, Jana, koja generacija? Kad si bilo? Koja godina? 2019. To je druga godina ili treća, kako je u suđenju? Pa, s obzirom da je ova pandemija prekinula prvenstvo, onda je druga godina. Druga godina. To je godinu i po... kako se bavi suđenje. Evo, od ove godine, to jest od prošle polusezone, počele da sudi ovu razvojnu žensku ligu, koja je pod ingerencijom Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i tu je na ovoj gradskoj ligi takođe i ligi mlađih kategorija koja spada pod naš Pirotski okrug. Ti se baviš još nekim sportom? Da, atletikom. Šta si selektirala, šta ti je sad tu najinteresantnije od tih sportova, osim suđenja? Atletika. Glasnije malo govori, opusti se. Mnogo je teže da bacaš tamo nego da ovo časkamo ovde pričamo. Jesi bila na nekim takmičenjima? Da. I? Pa, uzimala sam neka mesta. Uzimala sam? Jesi donosila neke medalje kući? Da. Jesi? E pa dobro, zašto te to pitam? Zato što u suđenju je... potrebna je fizička spremnost i jedan specifičan pogled na sport, takmičenje, procene, je li tako, Stefana? Tako je, tako. Da, mora da osetiš da li je prekršaj ili nije prekršaj, da li je namera, da li je neko koristio snagu ili nije koristio snagu. Profesor, je li tako? Tako je, tako je. Dečko, ajde ti, mudro ćutiš i čekaš trenutak. Samo čekam, naravno. Da. Odakle ti je se bavio nekim sportom? Pa, kao i svaki dečak, svi smo htjeli da budemo futbaleri. Futbaleri. Naravno. Jana, jesi ti htjela da budeš futbaler? Da. I to si htjela? Bravo. Pa, ja se nisam pronašao tamo i onda od drugog razreda, pa evo i dan danas, nadam se i nadalje. Jesi pokušao malo u Pionirima Radničkog nešto? Ne, nisam tamo pokušao, tu je bio gimnazijalac, je tada krenuo sa svojim kao petlićima, tamo sam pokušao. A, da, da. I onda nije mi se svidjelo i otišao sam na odbojku gde sam i dan danas i pre 3 godine sam video flyer i na internetu oglas, tačnije isto flyer samo na internetu za školu suđenja. Zašto da ne probam? Probao sam i dalje smo tu. A evo šta me interese, šta kažu mama, tata, ma gde ćeš Brijana tamo da sudiš muškarcima? Znači kako je po selima to stepen zna, taj prvi stepen. Uva sudija, pa ne znam, je li bilo neke grubosti? Je li bilo vulgarnosti? Je li bilo uvreda? Pa bilo je. Bilo je, ali morao se trpi. Kad se nešto voli, mora se trpi. Ti kako si prolazio? Pa naravno, tu su psovke, ali to od samog starta mora da sudi koji kreće da uđe u glavu, da na to mora da ogugla, da to ne treba da čuje. Naravno, kada igrači krenu da psuju, da vređaju, postoji neka granica, posle te granice zna se. Ide kazna, naravno. Stefane, su oštrkao se ovde, oni pokazuju ono, ti si principijelan, što je to, to je. Jel gledate Stefana kad sudi? Naravno, da. Jel gledate ova prvenstva Engleska, Španije? Da. Jel gledate kako signaliziraju i kako sude?
S obzirom da postoji, recimo, vidim ovu Velevo, ona se specijalizovala, čini mi se da bude pomoćni sudija. Ili ti tu procenjuješ ko šta ili prođu kroz sve? Pa uglavnom, da bi neko mogao da napreduje sa ove naše okružne lige na zonski stepen, mora da skupi 15 utakmica, pričamo za muškarce, 15 utakmica kao glavni sudija, da bi on stekao taj uslov da polaže za tu drugu takozvanu kategoriju. Što se tiče devojčica, njima je potrebno 10 utakmica kao glavni sudija da bi one mogle da napreduju, odnosno da steknu to potrebno za polaganje te kategorije druge. E sad, kad pređu na zoni, tu već kreću da se prave liste. A lista, to su lista sudija, i B lista, to su liste pomoćnih sudija. Uh-huh. Tek onda mi moramo u dogovoru sa samim... A onda ih... Tako je, u dogovoru sa njima procenimo šta njima najviše odgovara, gde bi se bolje snašli, i tako ih i onda predlažemo za veći rang.